aukštį vasaras. Kristos voskrese, da kaže svima, da život večni po smrti ima. Kristos voskrese, trećega dana, iz pakla vodi pago Adana. Demonsko mračno carstvo razori i rajska vrata svetu otvori, da uđu duše što Boga traže i svoje gorke jade ublaže. Primi te carstvo spremljeno vama, još pre postanka prvog Adama, da uđe duša pravedna čista, koja na zemi strada za Krista. Verujmo, braćo, imajmo nade, čas za spasenje sada nastade. Gle, idu dani i sve su bliže, kada će Gospod mrtve da diže. Svi će grobovi da se otvore, sva će telesa uznet se gore. Primi te carstvo spremljeno vama, još pre postanka prvog Adama. Telo i duša na sudu bit će, a Gospod večne tajne otkriće. O strašno dana vaskrsa toga, ako da stane pred lice Boga. Od koga beže brda i gore, pred kim se gubi i silno more. Oči je sile i zemlja gori, od strašnog dana što Gospod stvori. Primi te carstvo spremljeno vama, još pre postanka prvog Adama. Svako će oko da se zaplače, kad stanu dela da se tumače. Očajna dušo, gde li ćeš stati, kako ćeš takav strah izdržati? Tada će suze očajne liti, a ne znam da će koristi biti. Šta koja duša čini u telu, videće jasno na samom delu. Primi te carstvo spremljeno vama, još pre postanka prvog Adama. Svi će grešnici sa leve strane proklinjat sebe i svoje dane, i roditelje kari radiše, i one što oni na zlo vodiše. Njima će Gospod o sudu reći, koju ne može niko izbeći. Gorite ognje, ko suvo pruće, idte u tamu more goruće. Primi te carstvo spremljeno vama, još pre postanka prvog
mamo, jego mama, otac, satana, kome služiste svojim željama, tako će ga Gospod sve da osudi, proklete duše, prokletih ljudi, ako i budu sa desne strane pravedne duše Bogom izbrane. Njima će Gospod roditelj biti blagim glasom, sve ih primiti, primite carstvo spremljeno vama, još pre postanka prvog Adama. Hodi tek meni izbrani rode, došlo je vreme vaše slobode. Vi ste mi verni do smrti svoje, slušaste dobro naredbe moje. Primite carstvo spremljeno vama, još pre postanka prvog Adama.